Zovem se Branka Brkić, radim u Savezu slepi Srbije na mesto sekretara, inače sam zaposlena već 10 godina. Kao slepa osoba prošla sam razne neke životne faze, a po negde mom mišljenju faza u kojoj sam sad, to je faza roditelja, je nešto što me čini srećnom i zadovoljnom. Kao osoba sa invaliditetom, znači nisam rođena, izgubila sam vid kao dete, ali to me nije sprečilo da maštam kao i sve druge devojčice da jednog dana kad odrastem imam svoju porodicu i svoju decu. U braku sam sa suprugom Milanom, živimo u našem stanu ovde u Beogradu i imamo dečaka Arsenija koji ima nepune 3 godine i za neki dan ćemo dobiti još jednu bebu. Kada smo odlučili, suprug i ja, da postanemo roditelji, to je bila na prvom mestu, znači, naša odluka. Bilo je strahova od onoga kako ćemo mi to, da li mi to možemo, nama će trebati puno ljudi da nam pomogne, čitava vojska, porodica, prijatelji, ali kada je došao taj trenutak, kada je beba ušla u kuću, mi smo zapravo tek tada videli šta je to što mi možemo. I nije nijednog trenutka bilo nekog kajanja ili razmišljanja zbog čega se to desilo ili ne. Roditeljstvo je nešto što oplemenjuje i što vas podstiče da iskoristite sve negde vaše potencijale i preostale mogućnosti, da neke stvari koje do tada niste mogli, tek tada uvidite koliko možete. Podrška je nešto što je jako važno kada ste roditelj sa invaliditetom. Podrška znači baka, podrška prijatelja, naravno i ta neka stručna podrška koja je, nažalost, kod nas još nedovoljno razvijena, ali nadam se da će u budućnosti i tako nešto biti nekih servisa. Moram ovde da istaknem da kao osoba sa invaliditetom od usluga, odnosno servisa socijalne zaštite, koristim uslugu personalni asistenti. Tu uslugu sam koristila sve vreme i dok je trajala trudnoća i kada sam se porodila i koristim je i dan danas. Nešto što bih voljela da istaknem je ta podrška koju društvo i sistem trebaju negde u budućnosti ili bi bilo lepo da obezbede za roditelje sa invaliditetom, a to se odnosi na podršku, znači, od samog planiranja negde porodice i tog ohrabrivanja, zato što često osoba sa invaliditetom svoj invaliditet smatra kao prepreku ili neku otežavajuću okolnost da postane roditelj. Znači, od tog trenutka je jako važno da se obezbedi neka podrška, da li kroz udruženja ili kroz pokretanje nekih servisa ili kroz obezbeđivanje neke stručne pomoći u smislu nekih možda psiholoških ili socijalnih radionica. Jako je važno, posebno kod porodica gde su oba partnera osobe sa invaliditetom, podrška kako da dete, da kažem, podižu, ne u smislu da ih neko uči kako da vaspitavaju i usmeravaju svoje dete, nego da im bude samo podrška da oni mogu samostalno da to urade. Kad je u pitanju kasniji neki sistem, ne znam, odlazak u vrtić, škola i tako dalje, tu su potrebne neki drugi oblici podrške, ali zaista mislim da kroz sagledavanje realnih potreba roditelja sa invaliditetom društvo i sistem trebaju to da prate i da zajedničkim snagama pronalaze najbolja rešenja. To je crveni trakt. Važna poruka koju bih želela da kažem, pošaljem svima i svog ličnog iskustva i kao mame i kao žene sa invaliditetom je da svi oni koji žele da dobiju dete i da se ostvare u ulozi roditelja, da to treba da snažno žele i da rade na tome i da ne trebaju da se plaše raznih izazova koji su uvek oko nas, bez obzira da li smo osobe sa invaliditetom ili ne. Jako je važno da zajednički sa svojim partnerom od početka imate cilj i da stremite ka njemu. Tim dobijate porodicu koja je iz mog iskustva i iskustva mog supruga mesto odakle se crpi energija za sve neke životne faze i jedna jako bitna stvar što ja mogu da potvrdim je da funkcija roditelja je nešto što ne može da se meri ni sa jednom drugom funkcijom koju dobijate kroz obrazovanje ili kroz neko profesionalno angažovanje. Naravno, nije
ni to drugo zanemarljivo, ali ta negde funkcija je nešto što oplemenjuje i što doprinosi da budete bolji ljudi, da iskoristite sve neke vaše potencijale i da negde neke stvari koje ste mislili da ne možete, na taj način zapravo shvatite koliko možete i koliko želite da dobijete od sebe. Dobijanjem deteta vi imate nekoga ko će ostati posle vas i ko će sve negde vaše želje i vaše neke potencijale da nastavi. Vi učite od dece i deca uče od vas. I to je nešto što oplemenjuje i što negde vas čini mnogo boljim ljudima. Države strane ugovornice će preduzeti efikasne i odgovarajuće mere u cilju otklanjanja diskriminacije osoba sa invaliditetom u svim pitanjima koje se odnose na brak, porodicu, roditeljstvo i lične odnose ravnopravno sa drugima.